shvatio koliko je bila zdravija IT scena, koliko je bila bolja nekada YouTube scena. Pa pazi, ja ne kažem da je nekad bilo bolje ili lošije, ne znam, sad je to glupo da kažem zbog nekih novih YouTubera, kao gledaj ga ovaj, brate, kao proziva i tako dalje, kao bilo je nekad bolje, ali nekad smo bili, nemam pojma, drugačije skroz funkcionišu YouTube i drugačije su bili YouTuberi i skroz je bio nekako drugačiji taj svet, znači, bukvalno. Luka Aleksić, hvala puno, brate. Znam da je nekad bilo drugačije i nekad pre nas, na primjer, tako reći, dobro, ja sam krenuo baš rano, ali pre mene je, na primjer, bio Gastus. Ja nisam uopšte krenuo kad je Gastus bio, na primjer. Tad je Gastus bio ono, brate, ne znam, dobro je Gastus i dan danas, ali na YouTube-u je bio naš ono, brate, veličina, znači, tad u to vreme, kad si imao 2000 subscribera, 5000 subscribera, ti si poznat, brate, sa 5000. A Gastos je, znači svi YouTuberi su imali po 2-3 hiljade suba, 5, Gastos je imao 80.000 subscribera u to vreme i on je bio tad ono, brate, bukvalno je doveo YouTube na Balkan. Eto, znači ono, to je Gastos uradio i bukvalno su dosta ljudi je čulo za YouTube preko njega, iskreno.